još jedan zakon koji se tiče zdravlja, ovoga puta zdravlja na najvišem nivou, a to je da predlažem izmenu zakona o dopuni Zakona o izboru predsednika Republike i, da kažem precizno, predlog zakona o dopuni Zakona o izboru predsednika Republike, gde u član 1. kaže da se u članu 11. stav 3. posle tačke 2. dodaje tačka 2a koja glasi: lekarsko uverenje o zdravstvenoj sposobnosti za zasnivanje radnog odnosa u državnim organima. Da prevedem to na jednostavni jezik, to znači da kandidat koji želi da postane predsednik države, odnosno kandiduje ga neka stranka ili na neki drugi način grupa građana, da između ostalih neophodnih dokumenata mora da dostavi izbornoj komisiji i to da je sposoban za rad u državnim organima. Ponavljao sam više puta, da ponovim još jednom, ako tražimo vrlo opravdano takvo zdravstveno uverenje za ljude koji rade kao portiri, kao sekretarice, kao referenti, kao viši savjetnici, kao vozači ili bilo ko u državnoj upravi, i to je naravno neophodno, takvo uverenje je neophodno i za ljude koji rade van državne uprave u onome što se zove realni sektor, da je potpuno normalno da bar taj nivo zdravlja, odnosno dokaza svog zdravlja, mora da podnesu i ljudi koji će sutra imati visoke državne funkcije, ako pobede na izborima, naravno, i da budemo sigurni da nas neće voditi neko ko je bolestan. Imamo puno primera u našoj daljoj, a posebno u našoj najnovijoj istoriji, da je tako nešto neophodno. Jer ko bi zdrav, recimo, učestvovao sa mesta samozvanog predsednika Srbije na lokalnim izborima? U Sopotu, Boru, Aranđelovcu, da ne govorim o Beogradu. To normalan čovek ne može da radi. I to bi bilo sprečeno da smo imali ovaj zakon usvojen pre godinu, dve dana, ali da sprečimo da se ponovi takva ludost, tako nezdravo ponašanje, ja na vas apelujem da usvojimo ovaj predlog zakona i da na sledećim izborima među kandidatima za predsednika Srbije budu izabrani, odnosno da budu u trci samo ljudi, pa možda će neko od njih biti izabran, samo oni koji imaju minimum potrebnog zdravlja i u fiziološkom i u psihijatrijskom smislu, da budu kandidati za odgovorno mesto predsednika Republike Srbije.